Somboru, mislim da sam se sa svima islikao i sad kad se odem u Sombor, prva nedelja je malo euforije i onda me, evo ga ovaj. Ali opet to je neka cena i uspeha i slave. Kako da kažem, poštujem na sve te ljude, ali poštujem i na neki način i sebe i treba bi da imam neki, da kažem, normalan život.